Kosovo i Metohija ima svoju budućnost. Kosovo i Metohija nije teret na budžetu Srbije. Kosovo i Metohija nije opterećenje u našem putu ka evropskim integracijama. Kosovo i Metohija je naša ogromna ekonomska prednost. Kosovo i Metohija je nešto od čega Republika Srbija može bolje i uspešnije u ekonomskom smislu da živi. Mi moramo ojačati ekonomiju Kosova i Metohije. Da bi to bilo moguće, mi moramo videti koji su to načini da iskoristimo postojeće i da unapredimo nešto što je za budućnost. Budućnosti ima. Budućnost svakako. Budućnost je bolja nego što političari misle. U ekonomskom smislu, kada bi poslovni ljudi razgovarali, kada bi poslovni ljudi predlagali konkretna rešenja, ja znam da bi to bilo i brže i jednostavnije. Ja znam da bi se išlo u boljem pravcu. Mera svih stvari jeste kako će naši građani na Kosovu i Metohiji živeti. Tamo ne žive ljudi koji žele da budu finansirani, koji žele da budu na teretu bilo kome. Tamo ne žive ljudi koji ne znaju ili neće da rade. Na nama je da i našim pregovaračima, našoj vladi, našem predsedniku Republike sa ovog mesta možda pomognemo konkretnim savetom, idejom, da upozorimo gde grešimo, da kažemo kako i šta bi moglo da bude bolje. I na kraju, pre nego što sa zadovoljstvom prepustim govornicu vama, želim samo da ponovim još jednom. Mera uspeha ove vlade, mera uspeha ove kancelarije biće koliko naših građana živi na Kosovu i Metohiji, koliko će ih živeti sutra i kako će živeti.